Kako su te dve kombinacije spojive? Pišeš poeziju, a ovom sa druge strane si malo i u spotovima. Kako ti to uspevaš sve? Pa jednostavno, kako se zove, ovo radim, pisanje poezije je neki moj hobi, a što se tiče modelinga, to radim profesionalno jako dugo, tako da to je moja neka sfera, a ovo je nešto novo prosto čime se bavim nekih 7-8 godina, to jest krenuo sam se bavim baš posvećeno. Reci mi, koliko je teško za jednog muškarca biti model? Pa ne znam, danas je to nekako normalno, ranije možda bilo malkice teže, možda su ljudi gledali drugačije na to, ali danas je to nekako postalo normalno. Ovo što se tiče modelinga, mnogo zastupljenije danas nego što je bilo ranije. Da li ti imaš možda neke svoje rituale onako, da moraš da vodiš računa o koži, da moraš, da li imaš neke svoje određene peelinge, kozmetiku neku koju... Ne radim stvarno, hvala Bogu, te stvari još uvijek nisam krenuo da radim, ali baš vodim računa o ishrani i tome što jedem. Tako da to se dosta odražava na kožu i na sam izgled, da kažemo, lice. Volite devojke, da li ti šalju poruke, da li ti pišu, da li ti prilaze na ulici, kako to je? To je sve normalno danas, ja sam nekako navikao na to, sasvim je okej. Okay. Mislim, ne samo one, ako sam ja sa druge strane, naravno to sam ja. Pa ti je teško da se odbraniš od njih? Ma nije mi problem. Ma prije svakom muškarcu, nije to nešto sad, ne znam, ja ružno i tako dalje, tako da to je sve lepo, neki vid pažnje, tako da sasvim okej. Okay. Da li svojim devojkama možda citiraš svoje pesme i da li im inače voliš tu poeziju, da im... Pored toga što pišeš, Pa sigurno se nalaze, mislim 100% se nalaze u neke od pesama, ali ja ne radim to sad kao ajde se citira neku pesmu, malo mi je to, ne znam, nisam u tom fazonu nešto. Ne znam, nijednu napamet, jer ja bukvalno svako drugo večer pišem pesme. I ovo što sam pretočio knjige, kontam da su pesme koje su napisane pre 3-4 godine, jer ja sam išao onako, birao nešto što je meni najviše zvučalo da je najlepše, pa sam to pretočio u knjige. Ali imam ih baš dosta. Šta ti je inspiracija? Kako se inspiriš? Pa, znate kako, meni inspiracija je u principu život. Neki događaji koji se dešavaju, da li su tužni, da li su srećni, da li sam nešto primetio, jer ja sam dosta zaljubljenik u sadašnji trenutak i u svet oko nas. Tako da nekako, eto, da kažemo, dok postoje neka dešavanja lepa, ja sam inspirisan non stop. Čuli smo da se baviš sportom, je li to tačno? Pa sportom, u smislu, ja sam trenirao košarku i fudbal i ostao sam negde donekle u teretani kao za fitness, ali stvarno sam godinama već u tome, tako da to je neka vrsta sporta u kojoj sam ja već dugo.